kao ne bi pozvali u pomoć kada vide nasilje u porodici, jednostavno šta me briga. To je egoizam, samoživost, jednostavno sebičluk. Znači, jedan sebičluk, jer ljudi ne shvataju da smo mi svi jedno i da sve što mi izgovorimo, uradimo, kažemo se tiče cele zajednice, da ne može da nas nešto ne dotiče i da smo mi svi ćelije jednog velikog organizma i da smo svi obraz Boga živoga i da ja kažem, meni svaki put kada dođe čovjek na vrata, ja kažem i Gospod se javi. Znači, Gospod mi je došao u posetu jer ne može da siđe da me uzme za ruku i da me odvede tamo da treba da budem i da mi pokaže prstom šta treba da radim, ali svaka osoba koja dođe kod mene smatram Božijom posetom i da je došlo da mi prenese neku poruku da nešto naučim, pošto ne postoji čovjek od koga nešto ne možemo naučiti koji ne ostavi energetski pečat na nas, te tako kažem da je to jedna nebriga. Zajednice gde se ne saniraju takva ponašanja na vreme kao, da kažem, upozorenje drugima, nego vidi se da to prolazi, vidi se da se to ne kažnjava, vidi se da to dva dana bez trećega se priča, emituje na televiziji svako čudo za tri dana i tako, jedno, drugo, treće, vidi, on je prošao glat, šta ima veze i ja ću i tako. Znači, jednostavno takve stvari prolaze nekažnjeno, nesankcionisano i zato se to tako i mladima je to, da kažem, uzor. Misao je dejstvo, a dejstvo je misao i naša ta stvaralačka sila upravo preko svesti ostvaruju se svi procesi, znači stvaranja i upravljanja i fizičkim telom i našom dušom, tako da upravo znači da bi došli do nekog željenog događaja i ostvarenja nekog događaja, znači potrebno je dejstvo misli. Znači, misli su te, kakve su nam misli, takav nam je život, misli su vrlo gusta energija i pomisao i misao i upravo taj nedostatak što kaže nema duhovnosti, nema duha. Čovjek kada bi živeo u veri, u smislu da ima samo kontrolu, samo disciplinu, a to me uči post. Post, mislim, ne može da izleči u smislu da gladovanje, jer ja lečim i monahe i monahinje i evo časne sestre i fratre i svi dolaze, i igumani i mitropoliti i svi dolaze, znači i vidim da gladovanjem recimo 43 monahe kinje u sestrinstvu, 23 imaju kancer. Znači, i u molitvi su i ne jedu meso i žive zdravo i tako dalje, ali znači vidimo da tu ima svega. Znači da jednostavno stanje duha, stanje misli. A post nam pomaže i jednostavno ispovest. Znači nas čisti, oslobađa, rasterećuje, jer vi kad odete kod psihoterapeuta, psihologa, neuropsihijatra, bilo gde legnete, no stoji sat vremena, ležite i pričate. Kad odete kod duhovnika, sedite i pričate. Znači, kažete u eter. Kad odete sa najboljom prijateljicom, prijateljem, vi sedite, pričate, oslobodite. Znači, čim se suočite sa problemom i kažete ga, on odlazi u eter i nestaje kao mehur od sapunice. Tako da, mislim, nedostatak komunikacije od 100% bilo kog odnosa, 80% je zdrava komunikacija. Ljudi su zaboravili da misle, da pričaju, da osjećaju, da razmenjuju energiju i osjećanja. I kao što piše, kažem, u sedmom pečatu Jovanovog otkrovenja, opladniće srca mnogih i postaće domaći tvoji neprijatelji, znači ne spolja. I nisam došao da donesem mir na zemlju, nego mač da razdvojim žito od kukolja, reče Gospod. Znači, ovo jesu vremena odvajanja žita od kukolja i podele na levu i desnu stranu, na krotke i smerne jaganjce i na nepokorne i tvrdoglave jarce. Znači, jednostavno ljude koji ne žele znači, da žive po Bogu i jednostavno da poštuju neke kosmičke zakone. Znači, jednostavno ja ću kako ja hoću. I kažem, jednostavno jedna trula jabuka istruli cela gajba jabuka. Znači, jedan takav pojedinac je dovoljno da raširi tu negativnu energiju i vibraciju i takve misli, znači, nadaleko i naširoko. I tako da mislim da je to što jednostavno ni zajednica ne brine u takvim slučajevima, ne sankcioniše, to je pod broj jedan na adekvatan način, niti ima nekog upozorenja, niti ima nekih mera, niti, što bi rekli, niko ne radi svoj posao kako treba u prevodu. Gordana, imam samo još jedno pitanje, evo, zanima me, a posebno zato što je ovo prvi naš intervju,
Pa sam skoro svakog mog gosta ovo pitanje pitao, obično na kraju intervjua. Obzirom da živimo u svetu, ajde kažemo, bipolarnom, gde je sve minus plus, dobro, loše, toplo, hladno, da li su polariteti predodređena sudbina i nepredodređena sudbina, tačno i slobodna volja? Da li bez sudbine ne postoji slobodna volja i da li bez slobodne volje ne može da postoji sudbina? Šta mislite o tome i šta mislite o astrologiji? Pa je ovako, znači slobodna volja je nešto što je dato samo čovjeku, ni anđelima, ni arhanđelima, ni nikome, znači to je Božji dar i mislim da to što smo dobili ne treba da zloupotrebljavamo, nego na maksimalno pravilan način to da upotrebljavamo i jednostavno slobodna volja je ta koja nas rukovodi, da jednog dana ne možemo nikoga okriviti kad se otvori knjiga života, da ja ću ispričati jednu duhovnu priču apropo toga koja će sve reći. Čovek je preminuo i došao je Svetom Petru na ispove. Sveti Petar otvara knjigu života i kaže: da vidimo, dobri čoveče, šta si ti uradio za svoga života dobro i plemenito. Kaže on: pa ja sam napravio put da moji seljaci ne idu u selu po blatu i da jednostavno kad trguju, kad obrađuju zemlju, idu na reku, znači mogu da idu dobro. Šta si još uradio? Doveo sam vodu u selo da ne idu na đeram, da ne idu po vodu i ne peru veš, šta ja znam, na reci i ne donose vodu sa bunara. Dobro. Šta si još uradio? Napravio sam bogomolju da imaju gde Bogu da se mole. Dobro. Ali onaj tas, ima dva tasa i na jednom stoje dva kamenčića i non stop vuku dole, a sve što on priča, tas stoji ovako. E pa kaže: dobri čoveče, Gospod je video tvoje dobro pravedničko srce i pravedno i on je odlučio da ti da poslednji ispit. Pa je poslao tvog anđela čuvara u vidu dečaka koji je stajao kraj prašnjevog puta i molio te za hleb nasušni. On nije prosio, on je tražio hleb nasušni, ali ti ga uopšte nisi slušao, nego si mislio da traži novac. Ti si ga odgurnuo i taj dečak je plakao, ti si ga izvređao i odgurno. A to je bio tvoj anđeo čuvar koji je plakao za tobom i nad tobom jer te doveo do kraja tvog puta i sve vreme te vodio dobro i na samom kraju znači je doživeo krah i poraz. Znači ti si prezreo glad, prezreo si hleb nasušni, prezreo si tvog anđela čuvara koji se krije u tom dečaku.